Pričamo gotovo svakog dana o prosvetnim radnicima, o štrajku, potrebi za, ajde kažemo, novu reformu obrazovanja. Nazovimo to kako god hoćemo. Predrag Stamenković, Sindikat nezavisnosti, moj gost, govorimo o odjecima štrajka i u danu u kojem iščekujemo neke odluke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Šta čekamo sada posle štrajka? Potez vlade. Pa znate šta, mi to onako sportski kažemo, lopta je u njihovim rukama. Ono što smo planirali, to smo odradili. Čekamo, danas je rebalans budžeta. Očekujemo da nešto urade po tom pitanju. Očekamo bilo kakav odgovor iz Ministarstva prosvete. Pa ćemo onda videti šta ćemo dalje. Mi smo krenuli u taj put i čekamo sad šta će oni reći. Ono što želimo sada, to je javnost da obavestimo, mada vam mediji u Srbiji nisu davali prednje stranice, to ste i primetili, ova televizija izuzetak, gde smo zaista želili da govorimo o tome. I vi se ne borite samo za sebe, borite se za tehničko osoblje i tražite prosečnu zaradu. To recite još jednom. Naravno, naravno, naravno. Da ne tražite leba preko pogače. To smo bezbroj puta pomenuli i... Ja sam to već negde rekao. Mi sad ne tražimo ništa. Mi sad tražimo samo da se ispoštuje ono što je već potpisano. Razumete? Ono što je u oktobru mesecu potpisano. To što neko nije znao da izračuna koliko je to u parama ili čega, to već nije naš problem. Mi samo tražimo da početna plata... Bezbroj puta sam rekao, radnika u prosveti, početnika bude na nivou prosečne plate u Republici Srbiji. I to je već potpisano u protokolu. Zašto sad opet pričamo o procentima, zašto nas opet dele na nastavno i nenastavno osoblje? Kad ste svi deo obrazovnog sistema. Kad smo svi deo obrazovnog sistema, to ne znam. Inače, da napomenem, sam jako zadovoljan kako je protekao 16. U svim gradovima smo u ogromnom broju izašli. Vlada je rekla da je to 80,14% škola. Naša saznanja je da je to negde 90% škola. I 70 bi bilo i bi bio ogroman broj. Ja sam iznenađen u Nišu odjekom i protestom koji ste održali ispred Nišavskog upravnog odjeka, odnosno sedišta odeljenja Ministarstva prosvete. Zaista veliki, veliki broj nastavnika, učitelja, radnika u prosveti je došao. Pa naravno, da vam kažem, ljudi su nezadovoljni. Ljudima je dozlogrdila ta neozbiljnost, neodgovornost sa njihove strane. Mi smo, recimo, u prošloj godini, evo to sad kažem baš zbog tog rebalansa i čuda, zakasnili sa protestima. Objašnjenje je bilo, zakasnili ste, prošao je rebalans budžeta. Ne možemo sad da vas stavimo. Sad niste zakasnili. Sad nismo zakasnili, sad imamo primedbe zašto smo pravili proteste između dva naša pregovora. Pregovori koji uopšte ne trebaju da budu. Mi ne znamo čemu sad trebamo da pregovaramo kad je sve potpisano. Stiče se utisak kada pratimo neke nacionalne medije da je zapravo sada prosvetni radnik zaštićen, da ga zakon i ustav država štiti. Međutim, vi kažete, priča zakonodavno nije dovedena do kraja. Jer ponavljate i dalje, mi tražimo ono što su dobili advokati. Ništa više od toga. Naravno, naravno, sve to naravno mora da prođe procedura, mora da prođe skupštinu i to, samo što to presporo ide. Mi smo imali obećanja da će to biti mnogo ranije. Ali, evo, čekamo i to. Da li je to jedan od načina da sutra da neke nove generacije požele da budu učitelji, učiteljice, da završe fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, hemiju, matematiku? Ste čuli da je samo jedan brucoš, jedno dete upisalo hemiju u Beogradu? Da li će imati ko da predaje ako ekspresno ne vratim ugled našim prosvetnim radnicima, predavačima? Evo da vam kažem nešto. Ugled prosveti ne vraćamo mi. Nego? Ugled prosveti vraća vrh države. Koliko nas oni cene, toliko će nas ceniti svi ostali.
Ako nas oni tretiraju ovako kako nas tretiraju, niko nas neće ceniti. Razumete? Zašto je u Japanu najcenjeniji učitelj? Zato što on zna da kad postane učitelj imaće platu ministra i zato što je jedina osoba koja ne treba da se klanja caru. Ne, tu nisam znao. E. A vi onda kao njegov komšija, prijatelj ili roditelj, nemojte da ga cenite ako znate da ga car ceni. Ako mi potpišemo nešto i oni nam kažu poj pike ne važi, zašto meni roditelj mora u redovnom terminu da plati ekskurziju, zašto dete mora stigne na vreme, zašto mora poštuje neki dogovor, ako ga već ne poštuju neki koji su ljudi od ugleda. Predrže, pričat ćemo, kao i uvek, vrata su vam uvek otvorena, sa onim jedinim ciljem, da možemo koliko god možda doprinesemo. Izvolite. Samo bi još dodao, mi smo poslali obaveštenja i to sad, i to sam već rekao, nastupamo kao sva četiri sindikata zajedno, već poduže, saopštenje su nam zajednička. Sad je udar na direktore škola. U vreme protesta neke prosvetne inspekcije su obilazile neke škole i tražile promašaje u postupanju. Ostatak je pritisak na direktore, naravno, da obstruiraju malo. Naravno. U čitavom Nišu 3-4 škole nisu učestvovali u svemu tome. Naravno da smo svi mi odradili to onako, prvo da kažem da je naravno takav vid protesta ili obustave rade nije zakonski, ali sve ostalo smo odradili zakonski, sve smo prijavili, i učesnike i sve živo, tako da to je deo ovoga koji mi se ne sviđa. Znači tako, smanjite pritisak na direktore da možemo sutra... Jer još samo i ovo kažem, direktorima u školi je mnogo lakše kada imaju sindikat. Jasne, neki da. Možda nisu svesni toga. Nije sindikat opozicija. Da. Sa sindikatom mogu sve da dogovaraju. Mi u radnim podgrupama mnogo lakše dobijemo informacije od svojih poverenika po tim školama, u direktnim kontaktima s direktorima, o tehnološkim viškovima, o viškovima radnika, o tome. Tamo svakako o tome raspravljamo i to odlučujemo. Ako škola nema sindikat, sve to što uđe u sistem se ne ažurira redovno, nekad imamo pogrešne informacije o slobodnim časovima, o tehnološkim viškovima, tako da je jednostavnije i bolje sarađivati čuvajte sa nama. Čuvajte sindikate, Stamenkoviću, čuvajte sindikate, vi ste nam jedini ostali. Sindikat je davno ruiniran, davno rasturen, sve su učinile vlasti da ga uruše, ostalo je obrazovanje i zdravstvo, da je to onako poprilično funkcioniše, ostalo tragovi tu i tamo. Držite se dobro. Razočaralo me ono što sam čuo pritisak na direktore, zaista me razočaralo. Ja se ipak nadam da je to deo neke redovne kontrole, mada znamo nažalost i kako funkcioniš u stvari u Srbiji, tako da eto, čisto da kažemo javno, nemojte to da radite. Sve ima svoj put i ti ljudi koji se bore i mi koji o tome pričamo i običan narod želi zaista da bude kao nekada i vrlo dobro znamo kako se do toga stiže. Hvala vam puno. Hvala vama. Nadam se da će sve biti rešeno i da se nećemo uskoro gledati. Ja se iskreno nadam, verujem, jer apsolutno ne postoji čovek koji u Srbiji koji ne shvata da je sad došao taj trenutak kada mora da se odradi stvari, se učini sve za spas obrazovanja, obrazovnog sistema u Srbiji. A mi ćemo sad o noćnim istraživača, potom o kulturi i pozorišnom životu u Nišu, koliko je on važan na svim nivoima, od međunarodnih festivala do studentskih festivala i tako dalje. Pre toga noć istraživača održat će se 27. septembra od 16 do 22 sata u 16 gradova Srbije. Odmah posle ovog priloga moji su gosti direktor Narodnog pozorišta Spasoje Žmilovanović i glumac i direktor Urban Festa Aleksandar Mihajlović, glumac. Budite sa nama.